Oho, to su kozmetičke torbice, a okolo puno šminke. Rebeka ima raznobojnu, a Jill brown. Odlično, taman sam htjela da osvežim karmin na usnama. O, ta boja mi dobro stoji. Usne su mi tako lepe. Ja hoću. Čekajte, moj karmin nekako čudno miriše. Čekajte, da li je to? Da, čokolada. Cool, baš mi se sviđa. Ali ja mogu čak i da našminkam usne. Ups, nisam tako htjela. Sad su mi sve usne u čokoladi. Pa dobro, mogu da pojedem sve to. Da. Da, tvoja čokoladna šminka je užasna. A ja zato mogu da napravim stvarno lep make-up. Prvo ću staviti puder, a zatim mi treba paleta. O da, kako lepe boje. Baš mi se sviđa. I ja mogu da našminkam kapke svojim senkama. Eto, gledaj, lepa brown boja. I ukusno. Imam čak i rumenilo. Stavit ću ih na moje obraze. Da. Odlično. Čak mogu i četkicu da pojedem. Cool. Jill, svo lica ti u čokoladi, to je užasno. Pogledaj se. Ne, mislila sam da će to biti lepo. Kakav užas. Izgledam odvratno. To je jako smešno. Zato imam čak i čokoladno ogledalo. Sad ću ga pojesti, a ti nećeš dobiti ništa. Sedi i zavidi mi. Jao, kakav apetit imaš. Da, jako sam gladna. Pogledaj šta je unutra palete. To su čokoladne bombone. Ovo je mnogo ukusno. Nevjerovatno. Ja bih htjela nešto ukusno. Jill, hoćeš mi dati nešto? Molim te. Ja imam još i parfem. Šta je? Hoćeš da probaš moj parfem? Dobro. Izvoli. Prijatno. Jill, šta si uradila? Svo lice mi u čokoladi. Kakav užas. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. A sada imate ceo frizerski set. Ovdje su makaze, češelj, pa čak i fen. Definitivno možete da napravite cool frizure. Jill je odlučila odmah da proba. Izgleda da ona ima pravi set. A šta je kod Rebeke? Da, njen set je od čokolade. Probaj. Prelepo. Dakle, sada svi zavidimo Rebeki. Da, prelepo. A sad ću uzeti češalj i pokušati da očešljam svoju kosu. Odlično mi ide. Znaš šta, i ja tako mogu, vidi. Eto, gotovo dosta. Jilla, šta još imaš? To je fen. Sa njim možeš da isfeniraš svoju kosu. Da. Kao što to radi Rebeka. Šta? Da ponavljam za njom? Kako da ne? Mogu i sama da se snađem. Kako je moćan! Dosta! Dobro je. Glupi fen? Ti si luzer. Znači, moj fen je definitivno čokoladni. Sad ću ga probati. Prelepo. Jill je nešto besna. Žao mi je, Jill, ali ti si dobila sve pravo. Predlažem da napraviš neku lepu frizuru. Mogu i ja. Jill, očigledno ne znaš da koristiš šviklere. Šta nije u redu? Jill, kako si smešna. Ne mogu. Opet mi se Rebeka smeje. Nema veze, znam šta da radim. Sad ću malo ugrejati fenom tvoj vikler. Tako je? Ne, šta radiš? Ne, čokolada se istopila pravo na moju kosu. Rebeka ima neplaniranu čokoladnu masku za kosu. Jill, kako si mogla? Sad si nagrabala. Rebeka je jako besna. Sad ću ti napraviti lepu frizuru. Pazi se. Oho, kakva frizura. Jadna Jill sigurno nije spremna za ovakve eksperimente sa imidžom. A sad imate velike kofe sa piletinom iz KFC-a. To je stvarno cool. Dakle, kod Jill izgleda da je čokoladna piletina, a Rebeka je dobila pravu. Probajte i saznajte.
Jill, počinje. Hajde, ovo će sigurno biti ukusno. Sad ću probati prvi bacak. Wow, kako ukusna čokolada. A unutra je tečni karamel. Šta može biti bolje? Blago tebi. Ali ni moja piletina nije loša. Sad ću je probati. Prijetno, Rebeka. O, to su maniri. Sigurni smo da je Rebeka prva osoba na celom svetu koja jede piletinu s pomoći viljuške i noža. O, da, kako ukusno. Koja si ti, dama? Dobro, dobro. Ješću rukama. O, tako je zaista lakše i ukusnije. Piletina je fantastična. Mnogo mi se sviđa. Poješću sve do kraja. Ne mogu da se zaustavim. Oho, Rebeka, gde su ti maniri? Jao, ovdje je cijela planina od kostiju? Da li si sve tako brzo pojela? Oho, to je cool. A nisam znala da toliko može da stane u tebe. O, čekaj. O, Rebeka, imam lošu vest. Kakvu? O, ne. A moja piletina je bila ljuta. To nije dobro. Gorim. Oho, imamo pravu vatru na stolu. A Rebeka, šta si uradila? O, čekajte. Ali sada mogu da ispečem svoj marshmallow. Rebeka, hajde zajedno sa mnom. Šta? U stvari znaš, to je dobra ideja, Jill. Hvala. Da li su ovo kontroleri? Zanimljivo. Igraćete igrice, jeli? Rebeka ima čokoladni kontroler. Trebalo bi da bude ukusan. A Jill ima pravi. Ali obe možete da probate da igrate igru. Hajde da počnemo. Oho! Kakva borba! To je jako uzbudljivo. Ja moram da pobedim. Jill, predaj se. O ne! Aha, kako da ne. Neću se predati. Eto ti. O ne, Rebeka, tvoj kontroler se lomi pravo rukama. Jesi li videla to? Kako ćeš da upravljaš sad? A Jill je već počela da gricka delove tvog kontrolera. Ukusno! Oho, Rebeka je tako naporno igrala da se kontroler istopio pravo rukama. O ne, nisam čak ni pobedila. Prestani da se smeješ. Moram dovesti borbu do kraja. Da! Pobeda je moja, to! Ja sam pobedila. Šta je ovog puta? O, to je kola. Kod Rebeke je sigurno prava. A Jill ima jako čudnu flašu, liči na čokoladnu. Hajde da vidimo. Poklopac mi ne treba. I ja tako mogu. Vidiš? Gotovo. Okej, a sad ću probati kolu. Da, flaša je čokoladna. Tako je ukusna. A ja ću popiti svoju kolu. Prelepo. Moje je sigurno bolje nego tvoje. Devojke se odlučile da se takmiče kome je ukusnija kola. Jillina flaša je puna čokoladnih bombona, a Rebekina flaša je puna kole. To sigurno osvežava. A Jill ima još i čokoladnu flašu. Devojke, verujte, a vama je obema kola ukusna. Ne treba da se svađate. Ali moja je svejedno bolja. Ne, moja kola je bolja. Jel ti jasno? Nije. Devojke, možda ipak mir? Jao, dobro. Neka borba počne. Eto ti! Dakle, sve ste prosule i razbacale. Morat ćete sad da jedete sa stola. Prijatno! Moramo definitivno da naručimo alat. Kako brzo! Hajde da vidimo šta je unutra. Wow, Julie, ti sigurno znaš šta je bušilica. A Britney mora da bude oprezna. Mija, skloni to od sebe. Nicole, gde si naučila da tako rukuješ bušilicom? Sve izgleda tako sjajno. Jedva čekam da vidim rezultat. Vaš zajednički rad me raduje. Samo pazite sa alatima. Devojke, ovo će sigurno biti savršena kućica za 4 osobe. Napišite u komentarima da li želite takvu sobu. Uspeli smo! Čekajte, u toj kutiji su još kutije u kojima ima puno toga korisnog. Uzimajte. Wow, dobila sam kantu plave farbe.
A ja imam farbu sa valjkom. A ja imam sjajan sprej sa roza bojom. Ja imam četkicu i boju. Jedva čekam da počnem. Moja soba će biti zelena. O, kako cool. A ja ću imati plavu sobu. To mi je omiljena boja. A moja soba će biti potpuno žuta. O, da, divno. A moja soba će biti, pogodite kakve boje. Naravno da roze. To je tako slatko. Devojke, vaše sobe su odlične. Moja soba je tako prazna. Moram dodati neki dekor ovde. U mojoj kutiji ima nešto što mi odgovara. Wow, ovaj gospodin Patak će sjajno izgledati na zidu. Zajedno sa cvetom. I naravno, treba moj ukulele. Okačit ću ga na zid, tako je. Rasveta u obliku morskih zvezda i puno kamenčića sa plaže, da uvek imam podsjetnik na more, sunce i leto. Moja porodica Pataka će živjeti ovdje. A ovdje ću staviti svoju kolekciju školjki. I mislim da mi definitivno treba stolica od naduvanog kruga. Divno. Sad mogu da se odmorim. Julie, čao! I ja želim da napravim nešto cool. Definitivno moramo kačiti na zid držače za sve moje puške. O da, imam ih baš mnogo. Pogledajte, čak imam i veću pušku. I ovaj čekić. A na zidovima će odlično izgledati dve Minecraft slike. Par popitova na zidovima da uvek mogu da se opustim. A na pod ću staviti mekani tepih. Ovdje ću staviti stol u obliku dinamita. I par potrebnih stvari. A ovdje će biti moj drug Pete. Pogledajte, je li čimo? Čak sam smislila na čemu ću sedeti, a vreća za sedenje. A Britney, ukrasila sam svoju sobu. Wow, onda ću i ja napraviti nešto nevjerovatno lepo, kao ja. Sigurno mi treba roze tepih i rasveta u obliku srca. O, kako slatko! A ovdje će fantastično izgledati slatki roze oblaci. O, Leptiru, kako si sladak? Hajde da te zakačim na zid. Također moramo imati stočić. Kako ću bez njega? Tu će biti različite igračke s kojima obožavam da se igram. Kako je divno što je sve ovdje roze. Napravila sam svoj savršen set. A šta da radim ja? O, imam ideju. Stavit ću travnjak na pod. A na zidove veštačku travu. Odlično. A mnogo mi se sviđaju različite biljke. Zato u mojoj sobi mora biti lijana. Još malo ukrasa ovdje. A ovdje će stajati polica. Tu ću staviti par igračaka i dodatnih biljaka. Pogledajte, ova saksija liči na mene, jel da? I još malo biljnih igračaka ovdje. Pogledajte šta imam. Ovo je grašak, moja omiljena igračka. I naravno, treba mi zelena ležaljka da se mogu odmoriti. Devojke, vaše sobe izgledaju nevjerovatno. Moja lepa drugarica Lila već želi da se odmori. Napravila sam i tebi kućicu u mojoj sobi. Pogledajte kako je slatka. Hajde da te odčešljam, moja omiljena mačka. Da li ti se sviđa? A vidim da da. A hoćeš možda da se malo igramo? Pogledaj kakvo pero imam. Britney i Lila su tako slatki. Imam i ja kućnog ljubimca. To je kameleon. On se stopio sa biljkama, zato ga nisam ni primetila. Hajde, vrati se u svoju kućicu. Tamo će ti sve više dopasti. Toliko si sladak, ne mogu skinuti pogled. O, gdje je moj ljubimac? Čekajte, ja imam slatkog psa. Pogledajte, ovo je moj verni prijatelj Zvezdica. Kako vam se sviđa njena suknica, a? I ja imam ljubimca, to je moj cool papagaj Charlie. Zdravo, Charlie.
Hajde da pokažemo kako znaš da pričaš. Julie, reci zdravo. Hajde, nemoj sramotiti me. A mi smo vežbali. Zdravo. Reci. Stvarno je rekao zdravo? Hajde još da pričamo. Hoću da jedem? Znam, naručit ću sebi McDonald's. Obožavam ga. Hvala. Da vidim. Moja omiljena pita. Ko to kuca? Mija, i ti hoćeš da jedeš? Dobro, spremna sam da podelim pitu sa tobom. Baš ti hvala, Britney, tako si dobra. Divno. Šta još imam? Ovo je hamburger. Plavi je. Ko je to? Julie, hoćeš da uzmeš moj hamburger? Dobro, uzmi. Da, imam hamburger. Sad ću ga probati. Hoću li nešto jesti danas? Dobro, sigurno ima još nešto. Ovo su nagetice. Nicole, daj da pogodim. Želiš ovo? U redu, uzmi. Prijatno. Možda imam još nešto? Šta je ovo? Fuj, sos od belog luka? Roze. Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se. Svi nešto jedu, a ja sam gladna. To nije fair. Nicole je odlučila da svira gitaru ovde. Onda ću ja organizovati zabavu. Imam zvučnik za muziku i sjajnu disko kuglu. Sad ću se zabaviti. Neka plešu svi. Ojoj, ko to pravi buku? Mija, ne čujem sebe. Izgleda da je tamo žurka. Devojke, došli ste na moju žurku? Hajde zajedno da plešemo. Mene niko nije zvao. Dobro, pokazat ću vam cool muziku. Sad ću dohvatiti svoj zvučnik, povezati ga s električnom gitarom i odsvirati nešto spektakularno. Devojkama će se sigurno svidjeti. Oho, Britney, idemo kod Nicole. Svira moju omiljenu pesmu. Što? Svi su pobegli kod Nicole? Ja sam ostala sama. A sada hoću da napravim tortu. Biće potpuno zelena. Kako lepo. A sad ću staviti krem. Odlično, i treba mi još jedna kora. Dodat ću boju. Ponestalo mi je boje. Morat ću da odem po novu. Gde je otišla Mija? Pravi tortu. Moram dodati svoj stil ovoj tortici. Malo roze boje sigurno neće smetati. Da. Wow, pogledajte kako lepo. Mija će biti oduševljena. Šta tamo prave tortu? Hoću ja. Mi će se sigurno svidjeti moja plava kora. Sjajno. Nicole, tamo pravimo tortu, dođi i ti. Sjajna ideja, rado ću. Ovdje sigurno treba žuta kora i malo krema. Konačno sam pronašla novu boju. Šta? Zašto je torta završena bez mene? Dobro, probat ću je. Šta? Devojke, da li ste napravile tortu bez mene? Htjela sam da bude potpuno zelena. Ali i ovako izgleda super. Prijatno nam, devojke. Kakvu cool igricu sam pronašla. Šta je bilo? Telefon se ispraznio. Moram smisliti nešto drugo. Svi su sa telefonima, samo je moj ispražnjen. Znam. Imam i igraču konzolu. Mija, hoćeš da igraš sa mnom? Dođi i vidi šta imam. Naravno. Hajde da igramo zajedno. Kakva cool igrica. Znaš, ja sam majstor u njoj. Pobedit ću te lako. Ti si ozbiljan protivnik. Devojke tamo igraju neku igricu. I ja želim. Devojke, mogu li sa vama? Imamo samo 2 kontrolera, zato ne. Pa dobro. Došla mi je ideja. I ja imam šta da igram. Samo što kod mene nije igrača konzola, već naočara za virtualnu stvarnost. Julie, dođi kod mene. Ovdje je tako cool, sjajno.
Čekaj malo, šta rade devojke? Jao, u virtualnom svetu su. Ajmo kod njih. Devojke, želimo da igramo sa vama. Može? Ali imamo samo 2. Izvinite, nemamo šta da vam ponudimo. Što? Pa dobro, hajdemo nazad. Hoćeš da igraš? Ni meni se više ne igra. Šta želi mala? Ćao svima, ja hoću pomfrit. Hoćete mi ga spremiti? Odlično, čekam vaše varijante. Naravno, to mi je omiljeno jelo. Uvek naručujem pomfrit u Meku. Ja već imam zaleđeni pomfrit. Ups, izvini bako, sad ću sve skinuti. Tako bolje. Jao, Roxy, moraš da paziš. Razumem bako. Dakle, gde sam stala? Tačno, treba mi tiganj. Moj poslednji susret sa tiganjem nije bio uspešan. Morala sam da renoviram kuhinju. Tačno, mogu da spremim pomfrit u tosteru. Tako će sigurno biti bezbednije. Da, ostalo malo sačekati. Jao, šta sve ova devojčica neće izmisliti. Okej, moram očistiti krompir. Prvo ću skinuti ljusku. Savršeno. A sad mi treba specijalni uređaj. Gledajte kako se to radi. Odlično. Stavit ću nekoliko komada zajedno i saviti ih u rolnu. A sad ću nabosti rolne na štapić. Gotovo. Ostalo to ispržiti u vrućem ulju. To će biti jako dobro, verujte mi. Čekamo da krompirići postanu zlatni. O da. Odlično mi ide. Ej, gde ste odneli mu uređaj? Vratite! Šefe, je li vam žao rende za baku? Dajte, nemojte biti cicija. Tako je, hvala. A sad ću narendati pomfrit. Odlično. Dodat ću malo brašna, jedno jaje i promešati sve. Trebalo bi da ispadne testo od krompira. Odlično mi ide. A sad mi treba kalup. Uzet ću kalup u obliku srca, jer je sva bakina hrana napravljena s ljubavlju. Dakle, stavljam svoje testo u kalup i pravim nekoliko takvih srca. Sklanjam kalup i šaljam to u rernu. Roxy, gori ti pomfrit. Jao, da, upravo si. Treba brže izvaditi to. Ne. Krompir je izgoreo. Prokletstvo. Šta da smislim? Tačno. Koristit ću hleb. Nekoliko pačeta će biti dovoljno. Sad ću lepo iseći ovaj hleb. Odlično mi ide. Da, super. A sad ću to sve staviti u pakovanje. Odlično. Nadam se da Chloe neće primetiti razliku. Tačno. Dodat ću još i sos. Imam sirup od jagoda. Mnogo je ukusan. Preliću svoj hleb sa njim. Tako je. A zatim ću dodati bombona njorc. Ekstra. Bako, vidiš šta sam napravila? Roxy, svaka ti čast. Moje jelo je također spremno. Stavit ću sve na tanjir. I nacrtati srce kečapom. Da, savršeno. Divno. Hej, uzeli ste moj kečap, dajte mi. Ne, to je osveta za rende. Preliću kečapom svoj pomfrit. Gotovo. Chloe, možeš da probaš. Prijatno. Wow, koliko pomfrita. Želim da počnem od ovih slatkih srca. Sad ću da probam jedno. Nije nešto. Hoću da probam sada ovo jelo. Izgleda jako zanimljivo. A kakav je ukus? Kako hrskavo, kao čips. Super! Sviđa mi se. A šta je ovde? Šta? Pomfrit iz Meka? Ne, pa to nije čak ni pomfrit. To je hleb sa sirupom i bombonama. Ukusno, sviđa mi se. Roxy, pobedila si. Svaka čast. Da, prva pobeda je moja.
Bako, podržavala si me. A sada želim koktel. Hoćete mi ga spremiti? Sigurna sam da ćete uspjeti. Dobro, Roxy, hoćeš da ti pokažem trik? Vidi, sad ću ovu korpu sa voćem pretvoriti u isečeno voće. O, kako je to moguće? Baka mađioničar. A sada uzimam sprej za hlađenje. Tako je. Nisam tamo pritisla. Moje naočare se smrzle. Ne vidim ništa. Šefe, jeste ovdje? Prestanite, bako, jau! Ili je to Roxy? Ups, šefe, izvinite. Nemojte više to da radite. Da, sad će sve biti u redu. Pritiskam. Eto, voće je smrznuto. Sada uzimam čašu. Zatim ću narendati voće. Kad je voće smrznuto, odlično se trlja. Odlično mi ide. To je to. Sada treba dodati malo vode. Da, napravila sam pravi voćni led. Loj će se sigurno dopasti. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja imam nevjerovatnu ideju. Dakle, treba mi šejker. Sipat ću žvaku iz aparata u njega. Tako je. Šta? Žvake? Ali kako ćete napraviti koktel od toga? Probat ću. Kako tvrda. Čak mi je ispala vilica. To se ne može jesti. Vratit ću vilicu. Je li sad dobro? Valjda je sve na mestu. To je najsmešniji što sam ikad video. Dobro, žvaka nije jedini sastojak. Treba dodati još puno sirupa sa ukusom kupina. Tako je. I što više srebrnog praha. Hoću da mi koktel sjaji. A sad ću dodati led i sipati vodu. Da, tako je. Ostalo je sve promešati. To treba raditi aktivno. Tako je. O da, miris je super. Sipat ću koktelu aparat. I ostalo ga je ukrasiti kišobranom i slamkom. Eto, moj prelep koktel je spreman. Može da se pije. Wow, bravo, šefe. Dakle, ja ću sipati žele bombone u blender i dodati Sprite. Može malo više. Da, tako je. A sada uključujem blender. Zaboravila sam na poklopac. Ali nema veze, to će svakako biti ukusno. Našla sam čašu u obliku mede. Sipat ću koktel u nju i staviti slamku. Jao, to izgleda preslatko. Oduševljena sam. Chloe, probaj brže. Prijetno, sestro. Sve izgleda tako zanimljivo. Hoću da probam ovaj koktel u slatkoj čašici. Jako ukusno. A sada šareni koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, super! Stavljam like, sviđa mi se svaki ukus. A šta je ovdje? Koliko koktela? Jedva čekam da probam. To je prelepo, ali ne znam koga izabrati. Dobro, svi ste pobedili, čestitam. Kako lepo, hvala. To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem. Otvaram. Nešto neće. Zašto? Hej, šta je bilo? Čekajte. Pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Sviđa mi se, to je super. Da vidimo šta je unutra. Čekajte, pa tamo je žele. Sipat ću ga u usta. Da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Što je bilo, Britney? Je li ukusno? Kakvi zubi imaš. Obojili su se.
Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo. Moram stići do punjenja. O, tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. O, stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je med Deni žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Jo, ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi je ideja za prank. Sad ću zavitlavati Denija i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Jo, ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali, nema veze. Deni, sad je tvore. Ajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašikom med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno želeja. Deni, probaj. Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Deni, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Deni, bolje beži i ne zaustavljaj se. Jao, kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Deni ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Imam malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. Kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. Zašto ne izlazi? Ajde. Molim te. Šta, je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte, prst mi se zaglavio u tegli. Užas, Deni, spasi moj prst. Ajde, pomoći ću ti. Vučem. Jau. Pošto Denija nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. O, da. Nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Deni. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo seći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? Gdje je čips? Kakva je to magija? O ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Deni, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to. Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. Da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. Vama neću dati. Jel vam jasno? Quentin još ne zna da su Britney i Deni smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. Presrećan sam. Deni, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gdje je čips? O ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu.
A Britney ima sve srednje veličine. A Danny je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. Padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. A sad ću vaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je spalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Probat ću. Ukusno. Britney, a šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. Čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati. Imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. To je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? Zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. Super! Pogledajte kakav balon je napravio Danny. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. Čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde! Wow, kako se moćno razbio. Na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade. Hvala. A šta želiš, draga? Molim te, napravite mi tortu. Važi. To nije problem za takvog profesionalca kao ja. Uzet ću okrugli kalup i seći sredinu. Imat ću 3 sloja i svaki treba lepo premazati ukusnim kremom. Prva kora je spremna, mogu preći na drugu. O da, savršeno. Lepo ću sve razmazati. I dodati med. Hej, bako, ja sam ga prvo uzela. Ne može, a meni je potrebnije. Ne zanima me. Nećeš na dobar način? Onda eto ti. Mamice, sklonite to od mene. Upozorila sam te. Dakle, gde je moja vilica? Treba će mi još. Gotovo. Vreme je da krenem da kuvam. Sipat ću med u centar torte. Lepota. Sad mi treba krema. Ukrasit ću sa njom svoju tortu. A gore ću staviti žele bombone. Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Ona voli bombone. Pa, zar je ovo ukusno? Bolje uzeti žvaku. Jo, ne mogu da otvorim teglu. Pokušat ću ovako. Hajde. Ne? Dobro, onda imam testeru. Pazi. Ostani, draga. Sad će baka sve otvoriti. Eto, vidiš. Hvala, bako. Ti si super. Ja mislim da je žvaka mnogo ukusnija od meda. Još i sa ukusom jagode. Ne mogu da odolim, moram da probam malo. Gledajte, sad će biti balončić. Op. A s polja ću ukrasiti svoju tortu uz pomoć trake Huba Buba.
O da, izgleda odlično. A gore ću da stavim logotip. Odlično, svaka mi čast. Slažem se, umjesto meda bolje uzeti nešto drugo. Ja biram sirup Skittles. Znam da ga sva deca jako vole. A od slatkiša ću napraviti šareni ukras i ukrasiti tortu okolo. Kako vam se sviđa moja etiketa? Usput, jestive. Ja sam završila. Prijatno. O, koliko torta! Tako sam gladna. O, ovdje piše Skittles. O, cool! Kakvo ukusno punjenje. Ovo je fantastično. Čak ću i prste da poližem. Ova torta izgleda da je od bake. Prepoznajem njene žele bombone. Zanimljiv fil. Je li to med? Cool! Da, sviđa mi se ova torta. Sada moram da zagrizem žele. Pa, sjajno! Sad ću probati treću tortu. Wow! Je li to žvaka unutra? O, pogledajte, sad ću da naduvam balon. To je zabavno. Pobedila je sestra. Ja, stvarno? Hvala. Svaka čast. Šta sada? Čekamo novi zadatak. Molim te, napravite mi kućicu od medenjaka. Šta? Kuća od medenjaka? Kako se to radi? Vrlo rado. Baka ih jednostavno obožava. Mogu ja to? Imam specijalno oružje za to. To je najoštriji nož na svetu. Sa njim ću brzo iseći savršeni oblik kuće. Stavljam sve detalje na pleh i šaljem to u rernu. Bako, šta je to kod vas? Jao, jedva sam donela. Skupila sam najsvežije povrće iz svoje bašte. Sama sam ih uzgajala. Slatko ni zdravo, a mnogo bolje je napraviti kuću od povrća. Treba će mi sir i specijalna kašika da bih ga stavila na tanjir. A zatim to sve treba razmazati. Odlično! Sada mogu staviti šargarepu i krastavac. Sve detalje fiksiram sirom. Izgleda veoma lepo i čvrsto. I naravno treba brokoli. Divno. Što bih se mučila kada mogu uzeti gotovi keks? Njega ne treba ni seći, ni peći, samo umočiti u nutelu i staviti na tanjir. Još krov. Drži se? Da, odlično. A ukrasit ću kuću marshmallowom. To? Zaboravila sam da ga ispečem. Oho, kakav moćan brener. Moram biti oprezna. O ne, šta sam uradila? Izgleda da sam preterala. Jao, kakav užas. Šef neće dozvoliti da u kuhinji bude vatra. Vatrogasno vozilo već ide. Poslaću vam šlag kao pomoć. Hajde, požuri. Kakav užas, šta da radim? O, je li to šlag? Nadam se da će mi pomoći. Hvala, šefe. Jao, bože moj, prepala sam se. Kod šefa je sve uvek pod kontrolom. Dakle, vreme je da stavim svoju kuću na stalak i premažem je kremom. Pogledajte kakva lepota. Nedostaju samo bombone ili zalice. Bravo meni. Posljednji dodir. Gotovo. Sestro, završili smo. Oho, ne mogu da verujem. Wow! Ovo šta? Jao, izgleda da je tu preživeo samo meda. Pa dobro, njega ću pasti. Ne, to ne valja. Baka je napravila kuću od povrća. To je zanimljivo. Ali nisam oduševljena, ne volim povrće. A ova kuća izgleda ekstra.
Jedva čekam da je probam. Uzet ću prvo vrata. Ukusno. Uzet ću još i lizalicu. Super. Ovo je najukusnija kuća od svih. Pobeđuje šef. Čestitam. Jeste čuli? Ja sam najbolja. O da. A šta je tamo, draga? Još malo. Gotovo. Želim hamburger. To je previše jednostavno za mene. Opet brza hrana? To nije zdravo. Super, došla si na pravo mjesto. Za ovakve slučajeve imam kutiju odličnih krofna. Mogu ih koristiti umjesto lepinja i ne moram ništa da spremam. Samo ću ih preseći na pola i staviti čokoladu unutra. Eto, Nije ravno. Nema veze, sad ću to popraviti. Savršeno. Gore stavljam kisele gumene bombone i prelivam to sve čokoladnim sirupom. Divno. Jao, to je šećerna bomba. Ja ću spremati klasični hamburgeri. Uzet ću 3 kiflice različitih boja i seći ih na delove. Zatim ću napraviti pljeskavicu od mesa i ispržiti je. Tako je. Savršen oblik. To je to. Pljeskavica je spremna. Mogu je staviti na lepinju. Dalje ide paradajz. A zatim nežan sir direktno iz Francuske. Zatim malo paradajz sosa i divni hamburgeri su spremni. Svaka mi čast. A kako ti se sviđa moja lepinja, šefe? Baš je slatka. Hvala, i ja tako mislim. Unutra ću staviti svežu hrskavu salatu i pljeskavicu u obliku srca. Hrana mora da se sprema s ljubavlju. Krastavci, paradajz i drugi deo lepinje. Jao, Mila, dosta je. Da, upravo si. To je to. kakva lepota. Ovaj hamburger izgleda fantastično. U stvari, izbliza ni nešto. Ne. Neću slatki hamburger. Wow! A ovo jelo je ekstra. To je bilo genijalno spremiti 3 hamburgera. O, divno. Baš mi se sviđa. Idemo dalje. O, kako slatko. Sigurna sam da je to baka pravila. Wow, i ukus je ekstra. Svaka čast. Baka je pobedila, čestitam. Ja? Bože, hvala puno, dete. Za baku je to najbolji kompliment. Devojke, pažnja, pažnja. Upoznajte ovu slatku malu. O, kako divno. Da. Mala. Ovo je vaša nagrada i prvi zadatak, ali morate da crtate nogama. Šta? Ozbiljno? Naravno, krenite. Dobro, počinjam. Ja još nikada nisam crtala nogama. Biće zabavno. Dakle, prvo ću uzeti roze boju i nacrtati glavu i uši. Tako je. A uz pomoć bele boje ću napraviti oči. Nedostaje samo roza nos i vrat. I naravno crne zenice. O da, ispalo je vrlo slatko. Šta? Tebi ispalo prasa, a ne mače. Hej, ti ništa ne razumeš, skloni se. Jane, šta ti nacrtaš? Ja sam smišljala plan, a sad ga mogu ostvariti. Da bih napravila lepu sliku, prvo ću razmazati boju po paleti, a posle napraviti otisak stopala. Da! Odlično! Tako će crtanje biti mnogo udobnije i brže. A dalje mi treba bela i crna boja. Eto, i naravno dodat ću malo roze boje. Cool! Gotovo? Wow, super. Hvala, Julie. A zašto ti nacrtaš? Smirite se, ja sam pravi majstor. Odlično crtam nogama. Ne moram da žurim. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte i učite. Šta je to?
O ne, moj cvet je uvenuo. I šta ću sada da crtam? Ovo je katastrofa! Strašno! O, kako neprijatan miris! A da li to noge Julie tako smrde? A mamice, kakav užas! Sad ću se ugušiti. Jane, ti si baš čudna. Nije mi dobro. Jane, jesi li u redu? Da, stavila sam gas masku. A ti uzmi ovo, Britney. O, baš ti hvala, mislim da će to pomoći. Idemo! O ne, šta radite? Sad ću se ugušiti. To je bila genijalna ideja. O ne, šta ste uradile sa mojom nogom? O ne, i moj crtež je uništen. Sve boje su se razmazale. Jao, sad je na njemu još i rupa. Izvini, morali smo da uradimo to. Da, nismo htjele da pokvarimo tvoj crtež. O, vreme isteklo. Hoću da vidim vaše radove. Nadam se da će vam se dopasti moj crtež. Britney, trebala si da nacrtaš macu, a ne svinju. Julie je bila u pravu. Julie, sad ti. Žao mi je, imam samo ovo. Kakav užas. To ne valja. Evo mog crteža, kako vam se sviđa, učitelju? O, bravo, Jane. Ti si naš pobednik, čestitam. Dobijaš ovu ribu. Hvataj. Šta? Ne razumem, šta će mi riba? Nagrada je bila druga. O ne, nemoj da me napadaš. Ja nisam tvoja hrana. O, kako uzbudljivo. Ojoj, jadna, ups. Mamice? Ona je još uvek ovdje, ne! Dakle, pažnja. Vaš novi zadatak je ovaj prsten. Wow, kako je lep. Pa ne znam, ja ne nosim prstenje. Požurite, vreme je krenulo. Ja ću da nacrtam najlepši prsten na svetu, a nećeš me pobediti? To ćemo još vidjeti. Ja, devojke, šta vam je? Ja vas ne razumem. Ja ne volim prstenje i uopšte ne želim da se trudim. Dobro, nacrtat ću nešto. Baš me briga šta će ispasti. Došla mi ideja. Mogu nacrtati smajlić koji prenosi moje raspoloženje. Da, to će biti smešno. Učitelju će se dopasti. Gledajte kakva fora. Jane, šta ti crtaš? Nemoj da gledaš, to je tajna. Idi kod Britney. Moram se potruditi, hoću da pobedim. Nacrtat ću žuti prsten i crveni rubin. Kakva lepota. Mislim da je ispalo super. A ja ću nacrtati prsten direktno na prstu. Kako vruće. Britney, jadna, ne plači. Daj da ti duvam prst. Baš ti hvala, lakše mi je. Ali kako da nacrtam prsten? Tačno, mogu da uzmem veštačku ruku, ali nemojte nikome reći. Ne razumem, šta će i ova ruka? Sada mogu da nacrtam prsten direktno na prstu. Da, nacrtao sam čak i rubin. Izgleda kao pravi. Ispalo je još bolje nego što sam mislila. O ne, prsten se ne skida. Kako to? Šta da radim? Julie, hoćeš mi pomoći? Naravno, ja ću da vučem prsten, a Jane će da vuče mene. Hajde još! Vuci jače! Uspelo je. Mamica, moja glava. Uspelo je. Hvala vam, devojke. Devojke, vreme isteklo. Pokažite šta imate. Ovo je moj prsten. Kako vam se sviđa, učitelju? Pa nije loše, ali hajde da vidimo šta je kod ostalih. Trenutak. Gledajte kako smešno. Šta je to? Kakav si šalidžija? A šta je kod Britney? Eto, predstavljam vam svoj rad. Nevjerovatno, Britney. Svaka čast, ova nagrada je tvoja. Bravo, čestitam. Hvala puno. Dajte mi ovaj prsten. Izvoli. Hvala. Kako je lep. Oduševljena sam.
Julie, ma ti ne razumeš? Ovaj prsten je iz mojih snova. Toliko puta sam zamišljala da me neki princ prosi. Da, naravno, prinče, a pristajem da se udam za tebe. Ćao. Šta? O ne, kakav užas! Ne, neću da se udam za tebe. Stani, gdje ćeš? Gledajte kako umem. 1 i 2. Devojke, pažnja! Vaš sljedeći zadatak je ova predivna čokoladna kuća. Wow, neverovatno. Ja već hoću da je pojedem. Hej, Julie, prvo moramo da je osvojimo. Tako, Britney, i vreme već ide, krenite! Konačno nešto zanimljivo. Da vidimo. Da, sve mi je jasno. Mogu početi da crtam. Prvo ću napraviti obris. A zatim ću sve obojiti. To uopšte nije teško. Odlično mi ide. Treba obavezno nacrtati zavese. A još baštu pored kuće i oblake na nebu. Da, odlično mi ide. Nisam džabe išla u umetničku školu. Britney vidi. Opet ona mašta o nečem. Jane vidi. Ne ometaj me, Julie. Dakle, ova linija mora biti tu, da. O ne, olovka se slomila. To nije u redu. Hej, Jane, možeš ti da paziš malo? Uzet ću novu olovku i novi papir da bih sve uradila savršeno. Aha, još malo. Da, sve sam odlično izračunala. Kako vam se dopada moj remek delo? Remek delo? Ma to je totalni užas. Pa šta je to? Opet mi ne ide? Ideja? U rancu imam boksersku rukavicu, ne to ni to. Bananu, ni to. Pa gde je? Evo, ovo su moje olovke. Dakle, da bih napravila idealnu kuću, treba mi lepa i što više šarenih olovaka. Ako zalepim sve zajedno, onda će mi ispasti prava drvena kuća. Oho, nevjerovatno. Da, znam, hvala. A ja ću nacrtati svoju kućicu naranđastom olovkom. Odlično mi ide. A krov ću obojiti ljubičastom bojom. A još treba nacrtati vrata, ogradu, prozori i dimnjak. Da, super! Devojke, vreme isteklo, jeste li završile? Da, pogledajte, ovo je moj crtež. Jel vam se sviđa? Izvini, ali ne. Kako to? Julie, sad ti! Eto, to je moj crtež. Nije loše, sviđa mi se. Jeste čuli? Ja sam cool. Ostala je Jane. Eto, gledajte, kako vam se dopada moja kuća od olovaka? Neverovatno! Prevazišla si sva moja očekivanja. Devojke, Jane je pobedila. Da, Evo tvoje nagrade. hvala puno. Kakva lepota. Jedva čekam da probam. Tu su sve moje omiljene slatkiše. Obožavam. Ova maskica je baš zabavna. Izvinjavam se. Eto, ovo je vaša nagrada. Imate samo 5 minuta, krenite. Dakle, bit će fora ako ukradem sve četkice od Jane. Gotovo. Ej, u čemu stvar? Gde su moje četkice? Šta, četkice? Ja nemam pojma. Dobro, vreme je da počnem da crtam. Uzet ću plavu boju. Da. Ej, šta to radiš? Prestani! Baš si dosadna. Dobro, sad ću nacrtati najbolji popit. Prvo treba napraviti konturu, zatim kameru i na kraju sve obojiti. To uopšte nije teško. Jao, devojke već crtaju. Kako ja da crtam bez četkica? Tačno, one mi ne trebaju, imam prste. Da, tako će biti čak i brže. Prvo treba nacrtati tačke, a onda sve ostalo. Da, odlično mi ide. Gledajte, ispalo je super. Oho, kako lepo! Jao, sa takvim crtežom sigurno neću pobediti. On uopšte ne valja. Mogu baciti to? Oho. Dobro je,
što imam svoj omiljeni Skittles. Ja obožavam ove bombone. Tako su ukusne. Prelepo. Šta ona radi? Zašto ne crta? Crtam? O, hvala na ideji, devojke. Mogu napraviti crtež od bombona. Da, to je genijalna ideja. Ispalo je super. Ne smijem da jedem. Treba napraviti kameru. Eto, sad je sve gotovo. Ja sam genije. O, jao, devojke, vaše vreme je isteklo. Pokažite šta ste nacrtale. Ovo je moj crtež. Nije loše, ali može i bolje. Jane, šta je kod tebe? Ja sam crtala prstima. O, to je kreativno, bravo. Britney, šta je kod tebe? Eto, gledajte. Bravo, bravo, ovo je pobjeda. Pobedila sam. Super. Hvala učitelju. Ovaj popit je super. Hej, devojke, što ste tako tužne? Hajde, bolje da se slikamo.